Znači, sad i ovaj pandur koji tuče ovu omladinu i koji hasi ovu omladinu, treba da zna da se njegova plata isplaćuje iz duga države. Svaki taj tužilac koji će osuditi sad nekog klinca na 30, 60 ili ne znam nija koliko dana, mora da zna da se njegova plata isplaćuje iz kredita. Znači, iz kredita koji će ovaj narod nekad vraćati. Slučaj da ta deca budu osuđena, a u nekom periodu ako dođe do promjena i prelazna vlada ako se formira, oni treba da znaju da će oni lično plaćati te dugove. Znači, lično će plaćati te dugove ovim ljudima koji su osuđeni, koji će tražiti, znači, pravku zašto je osuđen, zašto je morao da robija. Tako da, ja ih sve upozoravam, situacija nije nimalo dobra i ova ekonomija kojom nas vodi ova vlast je apsolutno propala. Dragi gledalci televizije Svetlo i televizije Moba, dobar dan. S nama je danas u društvu Miroslav Paravinja, a mi ćemo da komentarišemo događaje protekle nedelje, odnosno veliku tragediju u Novom Sadu, nakon toga masovne proteste, masovni izlazak naroda na ulice. Miroslave, dobar dan. Kakvo je ovaj tvoje mišljenje o ovom događaju, ovoj tragediji i o ovim masovnim protestima gde je narod napokon, nakon duže vremena pokazao pravo lice i gde je očito vlast sada u velikoj panici ili kao što bi naš narod rekao, usrali su se kao grlice. Dobar dan. Pozdrav za tebe Milane i za sve naše gledalce ili ti slušalce. Pa, što se tiče tvog pitanja, možda bi bolje bilo da narod nije izašao na ulice, ne da možda, nego milion puta bi bolje bilo da narod nije imao razlog da izlazi na ulice. Nažalost, desila se tragedija, desila se ogromna tragedija i puno je ljudi izginulo, dece, omladine. Znači, baš nešto strašno se desilo što niko normalan u Srbiji nije mogao ni da zamisli da je moguće da se desi, ali to desilo se. A zašto se desilo? Zato što ovaj režim od svog prvog dana i ovaj što vodi ovu zemlju od svog prvog dana na sve moguće načine, na sva moguća mesta rukovodeća postavlja ljude bez zvanja, znanja i zanimanja. Uglavnom su to kupljene diplome. To je neko moje stanovište. Novosađani dobro znaju gde se u Sremskim Karlovcima i Novom Sadu na nekim visokoškolskim ustanovama prodaju takve diplome. I takvi ljudi su posle 10 godina vlasti jednostavno došli u situacije da moraju da odlučuju o stvarima gde treba da odlučuju profesionalci, stručni ljudi. I ta, eto, tako je došlo po meni do toga da se i ta nadstrešnica kakva je, takva je, renovira i da padne i da pobije te ljude. Znači, isključiva odgovornost je na vlasti. Ko iz vlasti, ne mogu ja odavde reći, ja mogu da kažem od Vučića pa na dole. Znači, jel to je kompletan sistem pogrešno napravljen, a on ga je pravio, znači, na takav način se mora i reagovati. Ne da tražim onog radnika koji je tamo nešto zeznuo, nego jednostavno od vrha na dole i da mi imamo pravnu državu, da imamo sistem koji funkcioniše, da imamo institucije, tako bi to i išlo. Međutim, mi u ovoj zemlji nemamo ništa. Ko nije naprednjak, on nema ništa. Policija nije naša, vojska nije naša, tužilaštvo nije naše. Ne postoji nešto što pripada narodu u ovoj zemlji i ja sam veoma ogorčen. Pratio sam sve ovo što se dešavalo u Novom Sadu, pratio sam ljude koji su izlazili. Novosađani kažu da nikad toliki miting nije bio. Pratio sam i dešavanja i razbijanja kapuljaša. Znači, postoji jedna posebna vrsta ljudi u Vučićevom režimu, oni sad ih zovu kapuljaši. Da li su to policajci, da li su navijači, da li su, u svakom slučaju jesu SNS-ovci.
Znači, to je neka posebna vrsta koja ima pravo na ulici da bije, da razbija, da hapsi, da privodi. Znači, ja ne znam gde mi idemo. Da su to kao u vreme Hitlera, SS, neke divizije, Gestapo, nemam pojma šta je to. Ali u svakom slučaju u Novom Sadu je privedeno 20 mladih ljudi. I ja sam apsolutno za to da se ti ljudi puste i da ne smeju da se hapse, ni oni ni niko drugi. Međutim, režim je ugrožen i režim nalazi način da se spašava tako što te mlade ljude koji protestuju hapsi i privodi. Ja moram da kažem da se ja politički uopšte ne slažem sa tim mladim ljudima. To je neka nova prozapadna generacija koja sigurno ne može meni biti neki vođa ili ne znam inspiracija za nešto. Ali ne može niko od njih da bude uhapšen i zatvoren zato što se buni, što protestuje, što država ne reaguje, institucije što ne reaguju, tužilaštva što ne reaguju i što ne hapse odgovorne ljude za ubistva u Novom Sadu kojih je najmanje 14. Znači, eto, to je moj neki stav, malo sam ogorčen. Nije ovo moja tema i ne volim ja o ovome da pričam, ali eto, kao i svaki čovek, žao mi je, jako mi je žao te omladine, naročito i odavde iz Pazove jedna devojčica je poginula 20 godina, znači to je tragedija, to je katastrofa, ne daj Bože nikome da se tako nešto desi, a potpuna odgovornost za to je odgovornost vrha vlasti Srpske napredne stranke i onoga što oni rade, to je već prevazišlo svakakvu meru. Političari nam više ne trebaju. Političari su paraziti, oni uništavaju republiku i demokratiju. Novo društvo bez profesionalnih političara. Miroslave, danas sam čuo izjavu Aleksandra Vučića gde se on jako žali na svoje koalicione partnere, verovatno mislim na Dačića, Kolačića i tu ekipu, a kaže da su ga razočarali, ne znam šta po tim podrazumeva, valjda se ne slažu sa ovim njegovim potezima u Novom Sadu. Kaže, jedino je Mica Zavetnica još nabraja neke manje važne koalicione partnere koji su kao odani njemu. Kako je tvoje mišljenje o svemu tome? Pa vidim, Milane, ja ne pratim ta politička zbivanja, pošto uopšte ne gledam televiziju. Ako nešto izađe na TikToku, pogledam, kažem, ne gledam televiziju, gledam samo sport na televiziji i tu se to sve završava. A zašto zašto on nema poverenja i zašto se odmiču ljudi od njega? Pa jednostavno, ovo što on radi, to bolestan čovjek samo možda radi sad u Novom Sadu. Ja mislim da se ceo Novi Sad okrenuo protiv njega i da Srpska napredna stranka u Novom Sadu više ne postoji. Možda sad u ovom momentu drži sve poluge vlasti, ali to je nebitno. Ona fizički ne postoji. Narod je ustao protiv njega i svako ovo hapšenje koje on odrađuje, hiljade ljudi će okretati protiv naprednjaka i ja se bojim da ćemo se tako podeliti, a u Novom Sadu je takva podela da može doći do ozbiljnih građanskih sukoba. Da li to Vučić namjerno inicira? Ja u njegovu glavu ne verujem. Njegova glava je potpuno luda po meni, a ovi neki njegovi koalicioni partneri možda to vide i pokušavaju da se izvuku. Ovo što on radi se neće dobro završiti po naš narod. Verovatno je formirao puno tih kapuljaša i verovatno mu je to poslednja linija ili ne znam, prva linija odbrane, ne znam šta mu je poslednja, da li vojska, da li ne znam, specijalne neke snage, da li tenkovi, da li naoružanje, da će pucati, nemam pojma, ali on ide na varijantu da proširi zatvore. Pretpostavljam da bi ovaj ekspo mogao da obuhvati sad i da se napravi par hiljada mesta u zatvorima, da se dozidaju malo zatvori, da može političke protivnike da zatvara u te zatvore, da ih hapsi. Znači, neminovnost promjena, svi to vide. Da li to vidi Vučić, ja ne znam, ali grad Novi Sad se okrenuo protiv Vučića, on nikakvih šansi više u Novom Sadu, zapamtite šta sam rekao, nikakvih šansi u Novom Sadu više nema. Kako će se sve završiti, ja ne znam, ali on će izgubiti, da li će biti žrtava još,
šta će biti, čega će biti, ali on Novi Sad više nikad dobiti neće, niti će ga sada umiriti nekakvim prevarama. Eto, to je neko moje političko gledište, iako kažem, ja ne volim da pričam o politici, imam kao i svaki čovjek političko mišljenje, ali više volim da pričam o ekonomiji, jer tu jednostavno sam svoj na svome i ne volim kad me kritikuju amateri, botovi i ostali. Na politici svako možda te kritikuje, na ekonomiji ne može, jer nema pojma. Tako da, eto, Milane, to je neki moj stav, kao čovjek ga iznosim. Ne mora to biti ni stav MOBE, meni je sasvim sve jedno, iznosim svoje mišljenje. Evo da se vratimo onda na temu ekonomije. Rekao si pre ovog snimanja da će nama da se desi ekonomska nastrešnica uskoro. I još jednu stvar, kako komentarišeš izjavu Siniše Malog koji kaže da je prosječna plata u Srbiji 95.000 dinara i da smo mi prva sila u svetu, Evropu i kosmosu po ekonomskom razvoju? Kao i sve što se lažira u vreme Aleksandra Vučića, tako i lažni doktor Mali lupi tako nešto i ostane živ. Znači, ovaj narod će vidjeti ono što mi ekonomisti MOBE već duže godina pričamo u kakvim se mi problemima nalazimo. Znači, Beograd vuče plate i moguće da je u Beogradu tolika plata. Mi smo blizu Beograda, između Beograda i Novog Sada, pa nisu nešto tolike plate. Država, institucije države imaju ogromne plate. Ovi kapuljaši, neko je na nekom TikToku napisao za nekog kapuljaša koji je navodno bija da ima 350.000 platu. Znači, jednostavno, neki ljudi su posebno nagrađeni i vuku te plate. Tako da ja ne mogu to da za Beograd da kažem, ali sigurno dalje od Beograda 20, 30, 50 km plate su mnogo manje. A što se tiče samog ekonomskog rasta, ja sam to već više puta, kako se zove, dokazivao kako ovaj lažira sve to. Znači, Srbija zadnjih 12 godina Vučićevih ima prosečan realni rast BDP-a 2,36. I taj realni rast BDP-a je mnogo, mnogo, mnogo mali za nešto što ovaj ministar Mali lupeta. Poenta cele priče je lažiranje javnog duga i lažiranje BDP-a. Pošto po toj zapadnoj nekoj klasifikaciji samo su ti dva elementna bitna, a to je javni dug i to je BDP. Zašto to? Pa da bi svaka zemlja mogla što više da se zadužuje. Dam ti pare, ukamatim te i ti si onda gotov, sve mi daješ. Tako isto u Srbiji, ja sam već objašnjavao, taj javni dug oni su prikazali, na primjer, sa 36. na 38,404 milijarde evra. Međutim, ja se ne slažem s tim, to je njihov podatak. Zašto se ne slažem? Zato što u javni dug ulaze dugovi javnih preduzeća u vlasništvu države. Ulaze dugovi opština i gradova. I tu imamo lažiranje, žestoko lažiranje. Znači, kad pogledate spoljni dug koji u ovom momentu iznosi oko 49 milijardi evra, naći ćete u spoljnom dugu, kad izvršite, pogledate strukturu spoljnog duga, naći ćete privatna preduzeća, privatni, znači, sektor. A u tim privatnim preduzećima nalaze se firme u 100%-nom vlasništvu države. Znači, gospodo, prevara, laž. Javna preduzeća, državna preduzeća idu u državni dug ili u javni dug. E onda bismo imali dug ne 38,404, a to je već podatak star 3-4 mjeseca o kojem ja govorim, nego bismo imali dug, kako se zove, 46,78. Otprilike toliko bi bio javni dug. E sad, druga varijanta je BDP koji je fantastično lažiran.
oni efekte inflacije ne izbacuju iz BDP-a, tako da imamo da 2,5% rasta bude u praksi 17% ili 25%. Znači, apsolutno lažirani BDP. Što su cene veće, veći je BDP. Narod vidi, plate, tačno je da rastu, ali rastu troškovi, rastu cene prehrambenih proizvoda, rastu troškovi u računi koje plaćate, struja i ostalo. Znači, sve vam raste, tako da vaš standard iz meseca u mesec pada. Dug je, po mojoj proceni, spreman sam sa svakim da se suočim, znači sa 39. otprilike 108 milijardi evra. To kad podeliš na 6,6 miliona stanovnika, u ovom momentu zbog smrtnosti je to čak i manje, znači dobiješ da je negde 16,3-4 hiljade evra dug po stanovniku. Znači svaka porodica u Srbiji duguje 60-70 hiljada evra da bi država bila na nuli. Dugovi su ogromni. Dugovi su ogromni. Ajde da uzmemo dug po stanovniku za vreme ovih 12 godina, pa ćete da vidite u čemu je problematika i u čemu je poenta. A ne njihovo smanjivanje ovoga javnog duga, a povećavanje BDP-a, i onda dobiješ procenat ispod 50 i Mariša taj se hvali. Kad pukne, znači, a blizu smo, znači bez novog novca, bez novog kredita, a za novi kredit potrebno je kopati litijum, za novi kredit potrebno je prepustiti EPS, prepustiti mnogo javnih preduzeća za nove pare. Kad nestane, znači kad se zaustavi ovaj u tim namerama, neće biti novih kredita. E kad pukne, onda me zovite da me pitate pa kako smo pukli, a bilo nam je dobro. Znači svaki ovaj pandur koji tuče ovu omladinu i koji hapsi ovu omladinu, treba da zna da se njegova plata isplaćuje iz duga države. Svaki taj tužilac koji će osuditi sad nekog klinca na 30, 60 ili ne znam nija koliko dana, mora da zna da se njegova plata isplaćuje iz kredita. Znači, iz kredita koji će ovaj narod nekad vraćati. Slučaj da ta deca budu osuđena, a u nekom periodu ako dođe do promjena i prelazna vlada ako se formira, oni treba da znaju da će oni lično plaćati te dugove. Znači, lično će plaćati te dugove ovim ljudima koji su osuđeni, koji će tražiti, znači, pravku zašto je osuđen, zašto je morao da robija. Tako da, ja ih sve upozoravam, situacija nije nimalo dobra i ova ekonomija kojom nas vodi ova vlast je apsolutno propala. I svi ćete to veoma, veoma brzo videti. Ukoliko ne bude novog zaduživanja, mi ne možemo da funkcionišemo. Nas uništavaju deficit budžeta i spoljno-trgovinski deficit. Svaki ekonomista koji je obilazio oko ekonomskog fakulteta, znači oko ekonomskog fakulteta u Beogradu, on zna šta znači na duži period. Kad imaš spoljno-trgovinski deficit i deficit budžeta, znači, gospodo, propast. Ta dva deficita, jedan drugi vuku, znači jednostavno ide propast. Ono što može da nam se desi je surova hiperinflacija, bukvalno u danu, da ovaj dinar postane, i ovako je precenjen, ali da bude toliko podcenjen da niko više ne može da vraća kredit. Tako da, što se mene tiče, ja nisam nešto zainteresovan da učestvujem u raznoraznim tim protestima protiv vlasti za raznorazne stvari koju ta vlast pravi. Čekam, ja volim da čekam, jer 20-25 godina pričamo kako neoliberalna ekonomija uništava ovu zemlju, kako su majuni koji su došli posle 5. oktobra rasprodali banke, rasprodali privredu, rasprodali sve moguće poljoprivredu, uništili sve što je naše,
da bi nam bilo bolje. A sad su nas toliko zadužili da nema više šta da se rasprodaje. E, ja čekam taj moment, bez obzira koliko to bezobrazno zvuči, čekam moment da vidim šta će se desiti. Čekam i te ekonomiste koje su sad ponovo počeli da vraćaju neoliberale, koji su učestvovali u ovoj propasti ove zemlje, čekam i njih, a čekam i narod. Znači, nemam nikakav problem kad se desi katastrofa, znači, niti se borim za vlast, niti bi išao ni na kakve izbore, to mene ne interesuje u životu. Ali jednostavno mi je žao da određeni strani plaćenici rasture ovu zemlju i unište ovu zemlju. Biće još mnogo katastrofa u ovoj zemlji zbog nestručnosti, ali najveća katastrofa koja će zadesiti ovaj narod biće ekonomska katastrofa koja nam se bliži. Eto, to je moj neki, kako se zove, komentar na sve ovo. Miroslave, da ne mračimo previše, evo za kraj, nego da kažemo da ipak rješenje postoji. Mi imamo 48 milijardera i 3300, koliko mi se čini, milionera. Kada bi samo, rekao si u nekoliko navrata, u nekoliko emisija, da će svi ljudi koji su opljačkali Srbiju vratiti sve do zadnjeg dinara. Kada bi od ovih bogataša uzeli samo njihovu imovinu, njihove pare, to bi bilo stotinjak milijardi u budžetu Srbije. To je ogroman novac. I kad bi prestali da se glupiramo sa onim ekspom, to je još 30 milijardi, i da sve to uložimo u privredu, to bi za godinu, dve bio opšti preporod Srbije. Kako je tvoje mišljenje o svemu tome? Pa vidim, Ivane, novac je promijenio vlasnika, puno je novca ušlo u ovu zemlju, ali je puno novca i pokradeno. I taj novac, ja sam možda prvi tvorac ideje da će sav novac biti vraćen. Zašto? Pa mi nećemo imati drugog načina da se pokrenemo ako ne vratimo. Znači, naravno, neće biti šansi da se vrati sav novac, ali mnogo novca može da se nađe i mnogo novca može da se vrati. To će nam biti pokretač nekakav. Znači, novac nije nestao u smislu da je ispario, nego je promenio iz države, je otišao u privatne ruke. To dokazuje taj broj milijardera i milionera, naravno u ovoj Vučićevoj eri, gde su svi poslovi, svi to mi dobro znamo, svi poslovi su vezani za njega i za njegovu bratiju. Znači, jednostavno, to je način i kako se zove, imamo mi normalnu mobi, imamo, pripremamo se dugi niz godina za ovo što će da se desi, imamo i drugih načina, ali jedan od načina je, znači, da se vrati novac koji je pokraden državni, i to jednostavno tako mora biti. Kom to bilo pravo, krivo, ako mi to ne vratimo, vratit će neko drugi. Ja ne kažem da ćemo mi biti prelazna vlada ta. Možda nas neće hteti, možda ima boljih od nas, ali bitno je da ta ideja zaživi, da se zna da novca ima, samo je pogrešno raspoređen, odnosno pokraden je veliki deo novca i to mora da se vrati. To mora da se vrati. Ali i taj pokradeni novac, kad bismo nastavili isti ovaj pogrešni ekonomski sistem, i taj novac ništa ne bi pomogao. Mi bi opet bankrotirali. Znači, potrebna je kompletna promjena ekonomskog i političkog sistema. I to je ono čime se mi bavimo godinama. A kažem, da li će ovaj narod hteti ili neće hteti, ja stvarno nemam nekih želja da ja sad nešto, kao ja se za nešto borim. Ja sam izneo ono što je bilo do mene i s moje strane smatram da je u kritičnim vremenima da sam na pravoj strani, i ja sam to pokazao. A lično za sebe stvarno ništa mi ne treba, niti šta, možda bi najbolje bilo da ništa ni ne budem u tom nekom novom sistemu ako se napravi. Ali eto, ako moje kolege budu zvale, ja ću se pojaviti. Ako me niko ne bude zvao, nigde se neću ni pojaviti. To je neki moj stav u životu uopšte. Kažem, naravno da mi imamo sistem i da možemo sve to da pokrenemo. Međutim, mi smo i protiv vlasti i protiv opozicije. I onda se nalaziš u tom nekom, na tom nekom trećem putu gde svima smetaš. Tako da, možda je najbolje pustiti da se sve izdešava. Da se sve izdešava. To najgore što će se desiti, to je taj ekonomski bankrot koji će dovesti do velikih lomova i do velikih problema u ovoj državi.
Tako da eto, to je neki moj stav. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. Da li će po tvojom mišljenju opet doći do manipulacije protesta kao što smo to do sada imali, da lažna opozicija preuzima i obesmišljava proteste po nekim šetnjama i nekim glupostima, da govore neki kreteni, anonimni i tako dalje, dok se Đilas i ekipa ne smiju da se pojave na bini. Kako je tvoje mišljenje o svemu tome? Pa sve to što se dešava u stvari dobra režija i ona traje jako dugo. Znači traje ta neka, ajde kažem, rodoljubivi patriotski blok koji u Srbiji najmanje 60-70% ima, najmanje, najviše se manipuliše time. Imali smo svojevremeno ovoga Boškića, Micu, sad imamo doktor Mi. Znači, to su te neke manipulacije da ti ljudi nisu ljudi koji izlaze na ulicu i koji će da povedu narod da pravimo neku novu državu, neku novu Srbiju, nego se jednostavno manipuliše od strane zapadne te agenture i zapadnih ambasada i lično Vučića i njegove ekipe sa svim tim ljudima, tako da u principu nesrećni narod je ostao sam i nema nikoga. Znači, MOBA je po meni jedini ozbiljan pokret, naravno ne računajući lokalne pokrete po nekim opštinama, selima i šta ja znam. Znači, MOBA je jedini pokret koji je narodni pokret i koji poziva narod i koji bi da objedini narod. Da li će taj narod to prepoznati, ja to stvarno ne znam, ali ove manipulacije da ideš, narod se pojavi, ti ga vodiš na prugu da ga zgazi voz, to su pojene takve gluposti da to nije normalno. Znači, pojavljuju se neki ljudi, ko zna odakle, ko zna čiji, bez ikakvih, ajde da kažem, životnih dostignuća, i onda se oni pojavljuju odjednom kao nekakve vođe, ne znaš ko je, ni šta je, ni gde. Jednostavno, ozbiljni ljudi kad dođu, pogledaju, razočaraju se i odu kući. Tako da sve do sada što je bilo, svi ti koji su organizovali proteste su činili da ti protesti propadnu. Tu je samo narod, većinski narod, znači 95% tog naroda, to je ispravan narod koji izlazi na te proteste, ali jednostavno nema ispred sebe neku organizaciju i nema ispred sebe neke ljude za koje bi prepoznao i za koje bi krenuo taj narod. Međutim, kako vreme prolazi, narod će negde iznad sebe da bira lidere nekakve lokalne, pa neke malo veće, tako da situacija se baš se pogoršava, kažem, ekonomska ta situacija i to ljudi osjećaju. Kažem, Beograd je tu najgori u smislu, još uvijek je dobro u Beogradu, međutim malo dalje od Beograda nigde nije dobro i tu je problem. A sve što se dešava i što treba da se desi, treba da se desi u Beogradu. I tu su najveće manipulacije i zato ja ne verujem, još vremena će proći da Beograd sazri. Znači, da bi Beograd sazreo, mora ostati bez nekakvih plata. Tako da, eto, to je neko moje mišljenje. I ne treba. Jer ovaj režim je suviše jak, mislim, u fizičkom smislu. Suviše jak u fizičkom smislu da bi se žurilo i da bi neki ljudi dovolili situaciju da nestanu u svemu tome. Eto. Kaže, to je neko moje mišljenje. Miroslave, mnogo hvala, a vi, dragi gledalci, budite uz narod, budite deo svetlosti, pridružite se MOBI i gledajte TV Svetlo i TV MOBU.